I pozdrav svima ljudi, evo nas u Gamer.ba, danas nastavljamo sa Minecraftom. I šta smo znači u prošloj epizodi radili? Napravili smo kućicu, crafting table, krevet i chest. I uzeli smo neke stvari tako da čekamo noć da spavamo i da radimo nove avanture u sljedećoj epizodi. Mislim, ne epizodi, danu. Ajde više, ajde dobro. Moramo sakupiti, znači počinjemo sad sa rudom. Ajmo, uzet ćemo lopatu. Šta nam treba? Treba malo zemlje. Da možemo znači da to bilo dovoljno. Ovdje ćemo znači označiti svoju kuću. To bilo dovoljno. Znači čisto da imamo, da označimo ako se negdje zagubimo, da možemo se vratiti. Ajmo, znači počet ćemo ovdje. Bilo bi dobro. Ajde. Treba nam... Ajde, uzet ćemo bar 20 da imamo za svaki slučaj. Jer će nam onako trebat, mislim, da. Ajmo ovu Dobro, evo, uzeli smo 27, to bi bilo dovoljno. Treba nam sad da nam napravimo peć. Samo malo. Evo ga peć. Peć ćemo staviti ovdje. Pjesak. Samo malo šta to uradi. Stavit će šta to radi. Uzet ćemo ovoga i ovoga. I dotad ćemo malo, ajmo napraviti, samo malo, uzet ćemo ovo, napravit ćemo štapića da imamo za svaki slučaj, 4, ajmo tramp, ovako i ovako, šta se to čuje? A ovako da imamo, nešto se čuo, ja mislim creeper, šta je zombi, ne znam, zomba je valjda. Dok se ono radi, mi ćemo malo uzeti pod drva, idemo, samo malo, imamo mi nešto malo, pa imamo malo jabuke, pa hajmo uzeti što da ne. To bilo, no, hajmo samo malo ovo uzeti ovog drveta. Jer će nam trebati. Glupe ovce, zaklašću vas. Glupe ovce i ovnovi. I dobar smo, znači dobili svije, znači imamo ovce što će nam najviše trebati. Jer najglupije kad igramo recimo svijet bez kreveta. Onda moram, šta ćemo raditi navečer tu. Moramo baš dosta skupiti, jer planiramo praviti neku drugu kuću. Znači samo privremena kuća koja neće biti sad cijelo vrijeme. Znači jednu od ovih epizoda moramo napraviti drugu kuću.
kućicu. Ova kuća će biti samo ono da možemo ostaviti neke stvari tu. Uglavnom ćemo ostalo... Uglavnom nećemo uništavati da imamo za svaki slučaj. Ako se recimo glupi creeper, ako nam glupi creeper nešto uništi, recimo u onoj kući, da recimo imamo privremeno, malo šteka, ne znam zašto. Inače vidite malo, sad sam snimao slučajno, tako mi je došlo, nisam snimao u full, znači u fullu, nisam u cijelom, znači prozoru, nego na Windows, znate, i tako da nemojte mi zamjeriti ovaj put. Koliko imamo? Pa, dobro, nije nešto, ali treba će još. Sad ne znam šta vi mislite, kako da napravimo kuću. Hoćemo od kamena, hajde vidit ćemo kasnije. Idemo malo kopat. Možda nađemo metal ili uglja. Sve nam treba, sve. Ajmo sad koristiti onu tehniku kad neko koristi, recimo, naučio sam ovo, sad ćete vidjeti. Jednu tehniku. Znači, samo malo treba nam još jednu. Hajde. Sad, znači, stavit ćemo ovdje i ovdje. Pardon! Hoćemo ići sad, hajmo mi ići prvo, samo trebaju nam baklje malo. Da se napravo, jest tako, je gotovo. Malo će ovako ljepše izgledati. Ili imamo mi ovdje gore bakle? Nemamo, dobro, ne vezi. Ajmo uzeti ove bakle, malo ćemo okružiti ovako. Dobro, ne treba nam više. Samo malo. Hajde, kopat ćemo, znači, bez uglja. Ne mogu sad ići gore tamo pa onda se peči. Što uspijemo, znači, bez uglja i kopat ćemo. Evo ugljen, treba će nam, samo jedan. Što je ovo ovdje? Dobro, nećemo više. Ipak moramo ići tamo. Da uzmemo. Eto, ovo je treći video na našem kanalu. Tako da, nemamo ništa još subscribera, možda imamo, ne znam, nisam gledao. Uglavnom, molim vas subscribe, ako vam se sviđa ovaj kanal. Sve kritike stavite u komentar. I hvala vam što gledate videe, za one koji gledaju i prate me. I pozdrav mojim drugovima iz razreda. Da, htio sam vam reći da će jedan od mojih drugova doći, pa ćemo zajedno snimati jednu horror igricu, ali nek ona ostane još tajna. Mislim, nek ostane još, nećemo još otkrivati. Da vas malo iznenadimo, inače igrica je horror igrica, sam rekao sad, igrica je baš brutalna, baš strašna igra, ne znam hoće li se vama svidjet, ne znam, ali ja mislim
Znači igrica je veoma dobro odrađena. Mislim da je nas dosta igralo. Ali nema uprati. To će biti walkthrough, znači, ne znam, od mog druga, recimo, pošto će dogovorit ćemo se da ćemo igrat na smjenu, pa da on nešto igra, pa ja nešto igram, ili će on igrati cijelo vrijeme, ili ću ja cijelo vrijeme, uglavnom, kako on bude odlučio. Mislim, kako budemo se nas dvojice dogovorili. Samo malo ne peć, pa tu. Ovo. Da se speče. Šta ćemo mi raditi do tad? Joj, glupa muha. Napada me muha ovdje kod kuće. Ajmo uzeti ovo malo posaditi. Ovdje. Joj, glupa muha! Dobro, ovo se sad peče. Šta bi mi mogli sad raditi? Hajmo praviti... Samo malo. Pravit ćemo, znači, samo moram prvo prespavati. Ostavio sam vrata, ali nema veze, neće niko ući sigurno. Dobro. Napravit ćemo konstrukciju kuće. Znači, u početku bit će ono dole, ono fino, kamen ćemo staviti. Gdje ćemo staviti, znači, tu kuću, sad ću vidjeti. Ajmo ovako. Znači, idemo ovako. Ajde. Ajde. Hoćemo još, aj malo još. Da, bit će dobro ovo što imamo ovdje lav, možemo praviti nešto. Dobro. Nećemo sve do kraja stići do tamo, ali nema veze. Ajmo ovako, samo malo. Znači ovo je sad ono početak. Znači ovo nije ni blizu, znači što očekujem. I sve ono što radim dođe meni u glavu. Znači, kad snimam. I vršili, ali nema veze. Jedna narednih epizoda i ljudi, hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!